Ideja da se štampaju viziri na 3D štampačima je potekla na Facebooku u okviru Facebook grupe Vizionari Srbije. Sama ideja je da se, dok ne krene masovna proizvodnja tih vizira, da se ti viziri štampaju na 3D štampačima. I kad sam tu objavu video na Facebooku u subotu, odmah sam hteo da se priključim toj akciji, da vidim šta ja mogu, pošto kod kuće posjedujem jedan 3D štampač. Priključio sam se grupi, video skinuo fajlove koji su oni izmodelirali i odmah krenuo da štampam. Što se ovog prve ture samih vizira tiče, uradili smo nekih 18 komada, 20, sad već se štampaju još 2 i to planiramo da doniramo bolnici i kriznom štabu opštine Pirot, da oni podele to dalje gde oni misle da je to potrebno. Nakon ove prve ture planiramo da uradimo još vizira. Uključio se u akciju jedan moj prijatelj koji planira da kupi 3D štampač i od naredne nedelje da počnemo da štampamo neke veće količine. Materijal za te nove ture će obezbediti opština i tako smo krenuli u celu tu akciju. Sama štampa na 3D štampaču je spora, jer je 3D štampač namenjen pravljenju prototipa, ne nekoj masovnoj proizvodnji, ali je jako zahvalna zato što može bilo šta da se odštampa na 3D štampaču, šta god da se zamisli može. Tako da pored ovih vizira moguće je štampati i neke druge stvari, kao kadice za dezinfekciju i video sam još tu par ideja. Pa kad se ti 3D modeli naprave, mogu da se oni štampaju i oni. Eto, lepog načina da se iskoristi policijski čas, je li tako? Da, dosadno je kod kuće malo, pa onda je to način da se ubije vreme i da se doprinese malo zajednici.